I dobiti ne, ne, šest gači. Nešto. Šta je to? Gači, šta staje meni? Oću kući, da idem ne, momentalno da me vode odabiti. Pomoli, pomoli, pomoli. Učustati, da kažem da ti... A u pičku materinu. Stefan će reći. Gdje spave da, da klipova. Žmuri bar. Ajde, sad ću dođi, ostanu. Ne, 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 oči, ne, Majo! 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 Vidjet ću, vidjet ću. Vidjet ćeš jebat ću ti mamu. Jebat ću ti mamu, ti ćeš u kuću, ja ću ti jebat. Jebat ću ti mamu. Jebat ću ti mamu. Znaš ti zašto ti to jebat. Znaš ti zašto ovo radiš? Dobre, Majo, bre, Majo, svi nisi zašto ovo radiš. A nemoj zajebavati. Kući će te da me vodi. Kući, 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 kući. Kući, kući, kad ovo? Ajmo za sto, sto, pije za sto, gospod, ajde puste majne šlagere. Do kad ovo? Idi se spere, idi se spere krv. Jebem ti majku pičku da ti jebem. A ujebem ti suncu pičku. Rekko, tebra, ja vidim Stepana da se bude gleda da pomogu, rekao sam da više ne ulazim u druge stvari. Pošaljite samo reporterku Đedoviću, nije dobro. Nemamo toplu vodu. Da izmeri. Ljudi me više sa mnom ne razgovaraju. Inače.